Saša Mićković. Patrijarh Pavle. Svetački mirne, kristalne oči uranjaš nežno u tuđe misli. Perijana duša ka nebu kroči, pred kojom gresi mnogi su svisli. Podsvesno čujem te slavne reči: budimo ljudi, pouka zlatna. Još tvoje zvono Srbijom zveči, ne plašeći se vremenskog klatna. U ovo doba tako nam treba ručica sveta da nas povede, a ljudsko srce večito vreba, zlokobno oko da ga zavede. Sa neba sipaj svetlosno inje, ljubav se naša k tebi uspinje.